Presuda je došla vrlo brzo. Teško je biti njom zadovoljna. Zadovoljna pošto u pitanju kućni pritvor, a vaš život je bio ugrožen. Evo, prošlo je izvesno vreme. Kako se osjećate? I fizički, ali posebno posle svega je. Pa, fizički sam dobro, više ne nosim mrežicu, ni onu čalnu, tako da sam prilično dobro. A što se tiče presude i ono nekog mog ličnog osjećaja, nisam nešto zadovoljan, preciznije uopšte nisam zadovoljan. Imamo situaciju gde se ljudi koji su za sitnija dela, kao što su, na primer, vređanje policajca, gde policajci sami svedoče da osoba koja ih je navodno vređala nije vređala, dobijaju po 60 godina zatvora, 60 dana zatvora, pardon, gde sam ja za napad na mene, gde je osuđena osoba za, ja kažem, udarcem predmetom u glavu, tužilaštvo kaže pesnicom, godinu dana kućnog zatvora. Tako da ne mogu biti nešto preterano zadovoljan time, razočaran sam. Opet presuda jeste brzo stigla, jeste to sve završeno onako ekspresno, ali činjenica da će on biti kod kuće, da će imati tih nekih 2-3 sata slobodnog, pa na kraju krajeva, ja to ponavljam, može da svrati do Beograda da meni nešto objasni. Ne mora on, može neki njegov drugar. Ja ništa ne znam o njemu, ne znam mu ni ime ni prezime, ne znam ko je on, on sve zna o meni, zna ko sam, zna šta mislim o ovom čitavom procesu. Tako da neki opšti utisak jeste da sam razočaran. Zadovoljen jesam što je kažnjen, a način na koji je kažnjen nije baš. To praktično znači da vi zapravo niste imali suočavanje ni mogućnost da prepoznate napadača koji je kažnjen za napad na vas. Tako je. Ja osobu koja me je napala nisam video, ne znam ko je. Niti sam imao priliku da sednem s njim u istu prostoriju i da ga pitam zašto me je udario. Da bi ja negdje možda stek utisak da li je ta osoba svesno počinila to delo ili možda i nije uopšte. Ne, uopšte nisam se video s njim, niti znam išta o njemu. Očekujem presudu. Obećano mi je da će presuda stići na moju kućnu adresu. S obzirom da je to prošlo nedelju bilo, već su nekoliko radnih dana prošlo, nije mi još uvijek stigla. Možda je sad u ovog momentu Sandučić moj stigla presuda, ali ja do presude ne znam ni kako je on osuđen, ni zbog čega, na koji način. Loša je bila komunikacija od početka sa tužilaštvom. Niko me nije pozvao da me obavesti. Sve je išlo na moju inicijativu, tako da sve u svemu nije ovo, iako deluje onako s polja, kao ekspresno odrađen posao, da je država pokazala da neće tolerisati napade na novinare. To je kao ona jabuka. Lepo izgleda unutra, kada je otvorite, trula je sva. Još je jedan bitan detalj tu. Dan kad ste vi napadnuti, ili tačnije već noć, kasno veče, je bio u stvari dan mirnih protesta. Kad su praktično nasilnici bili ekskomunicirani sa protesta, policija nije intervenisala, to je onaj čuveni sedeći dan. Kako se onda dogodilo da vi budete napadnuti? To je isto interesantno. Obični ljudi koji su bili tu na protestu su imali informaciju da će se to dogoditi i meni je nekoliko ljudi prišlo zbog toga što sam oko vrata imao akreditaciju medija kojem pripadam. Prepoznajući to, ljudi su mi prelazili i rekli, znaš šta, sprema se, bit će nešto, pa da zabeležite. Ja nisam išao namenski da tražim to, jer je bilo mnogo posla i onako, ali sam se kretao u celom opsegu oko Skupštine i u jednom momentu sam naišao baš na tu jednu sumnjivu grupu. To je između Ministarstva kulture Vlajkovićeve i Skupštine. Tako je. Na ovom parkiću ima neko uzvišenje i oni su tu sad sedeli. I ja sam u početku rekao, ajde, nije mi ništa interesantno, oni samo tu sede, hajde sad čekam da vidim da li će nešto se dogoditi da snimam to. U tom momentu sam primetio da određeni ljudi reaguju na njih negativno. To su bili neki pogrdni nazivi za njih, svašta nešto. I u jednom momentu dok sam ja pripremao telefon i kucao kolegama presek stanja na terenu, čuo sam
nisam vidio lice, ali sam čuo osobu koja izgovara, sad je vreme, sad krećemo. Ja sam u tom momentu rešio, ja ću sada snimam. Pustio sam ih, baš zbog toga da ne bi izazvao neki incident, pustio sam ih da prođu pored mene. Kad su oni prošli i kad sam ja bio iza njih, ja sam onda palio snimanje i na snimku koju sam napravio može se vidjeti kako jedna osoba se okreće i primećuje da ja snimam, postavlja pitanje šta snimaš i gađa me nečim. Moja pretpostavka da je to bila kamenica. Srećom nije me pogodio i onda on sa još jednom osobom koja je bila do njega mi prilaze. Tu se prekida snimanje, ja se odmačinjem i kako sam napravio korak unazad, okrenuo sam glavu i s leve strane u potiljak sam dobio udarac, pretpostavljam bokserom, jer je bilo dosta krvi. Sad, ono, mi smo uvek na zadatku, kako se to već kaže. Ja sam onako, dok nisam primetio krv i dok sam onako bio povijen, ja sam dao telefon prvom čovjeku koji se našao do mene i rekao, snimaj, ovo treba će. I onda to su oni snimci gdje vi vidite mene kako sam savijen. To je sve napravljeno mojim telefonom, jer sam eto, i dalje bio ubeđen da ću ja nastaviti da radim to večer, da je to eto, desilo se. Međutim, po savjetu ljudi koji su se tu našli, a tu je bila Ana Pucar, profesorka stomatološkog fakulteta u Beogradu, dakle bliska je medicinska profesija, i Đorđe Miketić, interesantno, on je bio i odbornik za, kandidat za odbornika za opštinu Vračar, Srce grada, isto je struci stomatolog, njih dvoje su mi kazali prvu pomoć i po njihovoj odluci i naravno zahvalan sam im na tome, ja sam otišao u hitnu pomoć, samim tim i urgentni centar gdje su kasnije sve to sanirali. Već ste rekli da ste zadovoljni reakcijama kolega, što u samoj Srbiji, što naravno u vašoj redakciji i udruženjima, što međunarodnim udruženjima, međutim, kako ste zadovoljni reakcijom Ministarstva kulture i informisanja? Pa ono nije ni postojalo. Ali opet, kako da vam kažem, ko još očekuje od njih da reaguju? Znači, gdje su oni reagovali za sad? Reaguju na stvari koje nemaju veze sa novinarstvom, reaguju na pitanje koje se ne tiču novinarstva. Ovo je opet nešto što napad na novinara ipak nije u nadležnosti Ministarstva informisanja i kulture u Srbiji, nažalost. Vi ste samo jedan slučaj, registrovano je još 27 tih dana napada koji su bili u onim burnijim noćima. Međutim, ajmo na druge stvari. Šta ćete raditi? Ima mnogo toga. Prvo moram da kažem da sam se uželeo posla. Evo već smo prethodnog dana kolege i ja nastavili priču koju smo već radili. Tiče se slučaja silovanja na Pravoslavnom bogoslovskom fakultetu. I to je tema koja zahtjeva dosta pažnje. Meni je jako važno što je tužilaštvo reagovalo i je to jedna novost. Mi smo profesora za kojeg se tereti da je to uradio. Znači više se ne sumnjiči nego već tereti ili ipak se još i samo sumnja? Sumnjiči, oprostite. Taj profesor će morati da objasni to tužilaštvu. I mislim da je to jako važno za njega, ako je ovo sve što smo mi izneli, svedočenja devojaka koje tvrde da su silovane, ukoliko to nije tačno, da spere ljagu sa svog imena, a ukoliko je tačno, da odgovara za to. Najnovija vest jeste da se pojavio častan tužilac, koji je po službenoj dužnosti na osnovu mog teksta o silovanju u Studenici pokrenuo istragu. Mene je kontaktirala policija sa zahtevom da im dostavim sve informacije o tome. Nisu, moram da kažem, zahtevali da im ja odajem svoj izvor. Ko je meni to dao? Ali ljudi koji su upućeni u to, a s kojima ja komuniciram, su veoma voljni da to ispričaju. U svakom slučaju, ja ću sva svoja saznanja u ovom slučaju dati nadležnom SUP-u u Kraljevu, koji će kasnije dati tužilaštvu tamošnjem i želim da dobiju širu sliku čitave situacije, jer i univerzitet je ovdje obavijestio tužilaštvo u ovom slučaju, pa možda oni nađu način da objedine sve to i da sprovedu istragu. Mislim da je važno to i zbog tih devojaka koje tvrde da su silovane, da se to istraži.
važno je i zbog Srpske pravoslavne crkve, koja ne sme da ima takav balast na svojim leđima, važno je i zbog Pravoslavno-bogoslovskog fakulteta, jer budući studenti će moći, možda vagati baš zbog takvih stvari, da li će da upišu taj fakultet, i mislim da je važno i zbog njih. Nisam neki preterani vernik, ali smatram da je crkva kroz istoriju bila jako važan oslonac i državnosti Srbije i da je održavala to neko biće ovdašnjeg naroda, živim kroz ta neka teška vremena i imala je tu prosvetiteljsku ulogu. Sad je, nažalost, daleko te uloge i mislim da zato treba i ove stvari da se isteraju na čistac. I ako dozvolite, ja bih se sad samo vratio na slučaj vladike Grigorija, kojeg eto crkva optužuje za sopstvena kuća, da kažem, optužuje za neke stvari, pišu skandalozna saopštenja, a ne mislim na ovakve stvari. Pa dobro, potpuno je lišeno smisla pitanje hoćete li nastaviti da radite s obzirom na opasnosti koje ste iskusili, ali da završimo krug. Ovo suđenje je završeno, napadaču na vas. Da li ćete tražiti neku vrstu satisfakcije, bilo da je u pitanju on lično, bilo da je u pitanju država koja eventualno nije obezbedila ono što je obaveza, siguran rad novinara? Ja u konsultaciji sa svojim advokatom Milošem Jankovićem, to je bivši zamjenik ombudsmana, ću nakon što dobijem presudu odlučiti na koji način ću dalje postupati. Svakako mislim da tužim osobu koja me je napala, čije ime i dalje ne znam, ponavljam, za to što mi je učinjeno, jer ako ne bi to uradio, onda bi poslao poruku da novinarima svako na ulici može da razbije glavu. Nije tu sad stvar više ni toliko mene. Naravno, neće me ovo ni sprečiti da radim posao kao što sam ga i do sad radio. Čak moj entuzijazam je sad i za 200 puta veći. I ono što kažu, inat, da u inat ovakvim stvarima radim i dalje. Podnećemo krivičnu prijavu, podnećemo tužbu. Ja planiram da vidim kakve su sve moje pravne mogućnosti i na osnovu toga ću kasnije odlučiti šta je sve što ću raditi, ali svakako krivična prijava, tužba protiv počinioca će biti podneta.